Dobrodošli u emisiju Otvoreno O, u kojoj iskreno i otvoreno uvek pričamo i uvek na različite teme. E, večera smo odlučili da vam damo jednu injekciju glamura. Kako, pitate se? Pa tako što ćemo da pričamo iskreno o modi. Pa ajde da kažem tako i koliko pazimo šta nosimo, da li nam to stoji, šta je zapravo moda kod nas, a da kažem, tu je svakako i profesor Jovan Marić na koga ste navikli. Predstavit ćemo vam i goste, naravno, koji su večeras se tu. A na ovu temu smo odlučili da pričamo zato što je dosta, je li tako, profesora, između ostalog, modnih događaja je bilo ovih dana. Ali ste pomenuli glamur i sad da li sam ja glamurozno obučena. Imam ja neke fotografije, možemo ja bih rekla pustiti u emisiji da je to sa nekom in. Lepticom, ali, pošto sam ja zadužen ovdje za kao fol nekakve mudrosti, evo odmah jedna latinska, de gustibus et coloribus non disputandus est. Kaže, o ukusima i bojama se ne raspravlja. I sad svi kažu, o ukusima se ne raspravlja. Ali zaboravlja ono bojama, možda ćemo pričati o tome. I druga još lepša misao. Pazite, kažu da je Einstein, prigovarali smo što je onako razbarušen, a on je rekao, svako ima svoj ukus, reče đavo i sede u koprive. E sad ja vama predstavljam jednu đavolicu. Namjerno sam napravio uvod. Da, kakav, ne, ali molim vas, Jovana, zašto đavolica? Pazite, pobjedila. Čekaj, zašto đavolica? Šta je ovo? Sad će provokacija, sad ćete da čujete. Dakle, pobedila, pazite, diplomirani pravnik državnog pravnog fakulteta. To je jako važno. TV novinarka, verovatno znate. Master pravnik, master, ne samo diplomirani. Bravo, evo odmah vidite kako ona, bla, bla, bla. Pa dakle, to je važno. I pošto je pobedila na onome kako beše takmičenju u besedništu i tako dalje. Ja kad sam bio prvi put kod njoj emisiji, ja se sa njom zapravo jednom shvatio sam da je đavolica verbalna. U tom smislu. Britka sablja sam verbalna. Eto vidite, britka sablja, odmah se prijatelj. Dakle, prava, i sad pogledajte kako je obučena, to je styling, jel tako? Kolena šljašte. To se sad nosi. To se sad nosi. Mladalački. Pričat ćemo o tome. Mladalački. Ja sam se danas obukla mladalački. Nisam glamurozna, nisam provokativna, ali smijem slobodno da kažem da sam mladalački obučena i seksi. A samo ću da kažem da si, na ti. Da si ti uvek provokativna. Jesam. Čak i kad sam zakopčena do grla. Da, da, da. Ali mislim da je to do energije. Nije to do odeće. Naravno. Hoćemo da predstavimo svakako i drugog gosta. Imamo damu, a ovdje sa naše desne strane... Gentlemana. Jeste gentlemana, Đorđe Cortina, znamo ga iz tog sveta mode. Vi ste, da tako kažem, šetali tim modnim pistama, da još uvek, mogu da kažem, jeste aktivni. I uvek ste... Na vama je bilo da nam zapravo predstavite neki model i danas, ajde, između ostalog, i ubedite da je to in. Možda i grešimo. Možda... Prvo, dobroveče. Vi ste potpuno pravo, vi ste stvarno dobro shvatili ulogu manekena. Na nama manekenima je bilo da vam predstavimo model i da vas ubedimo da je to pravi izbor za vas i da vi to kupite. Što, kad god bi mi se tako nešto desilo, a dešavalo bi mi se par puta da, recimo, pevač kaže ja hoću na neki vremena da ono što nosi ovaj maneken, skinu s mene i njemu prodaju. Ja sam tad... Znači, dobro sam zaključio. Sjajno, evo, odmah ja da se nadovežem, uslovno rečeno. Ja sam u jednoj emisiji se sporio sa nekim manekenkama i ja sam znao neke imena svetskih manekena, znam imena poznatih srpskih manekena, ali svetskih muškaraca, stvarno priznajem, ne znam. I onda sam tako nešto, bila to profesija, ali ono rekao, kako vam je to profesija u kojoj se čuti? Kaže, ne, profesore, morate mislite kako nije to da proučite haljinu, ono, ma nemojte, rekao meni da pričate, svaka manekenka želi da bude glumica, da konačno progovori. Onda i balerina, nemojte i balerinu isto ne pričaju, samo sa pokretom pričaju se. Ali dobro, pokretom malo više. Sad, šta vi mislite, evo, odmah Jovana, koja je tako, uslovno rečeno, smo je predstavili kao majstora reči, da li je to tako? Kako vi doživljate manekenke? Imali ste goste, verovatno goste? Da, jesam. Ja poštujem ljude, devojke koje se bave manekenstvom, ali samo ne smije da brkaju dve stvari. Voditeljski posao nema veze sa manekenstvom. Često se događa da, recimo, manekenke pojedine, po svaku cijenu hoće da budu popularne, da vode emisije. Dakle, da biste vi bili dobar voditelj, pre svega morate da budete kvalitetan novinar. I danas, sutra, ako ja budem vršila selekciju kadrova, ikada, kod mene će prvo neko morati da bude dobar novinar, pa tek onda voditelj. A šta ću ja da sada ti kažem? Šta će tebi, recimo, na ovo mogu da kažu? Sve više uloge manekenki, odnosno taj posao,
Manekenki uzimaju voditeljke, je li tako, i voditelji koje angažuju, je li tako? Dobro, ali gledaj, stvar je vrlo jasna. Voditeljke mogu da budu manekenke, ali manekenke je pitanje da li mogu voditeljke. Dobro, nisu samo manekenke koje sad, naravno. Jer sad prave revije, oni biraju voditeljke, biraju poznate. Poznate lice, da bi nosile. Pitanje za Đorđa. Zašto su te, kad smo malo sad otvorili temu manekenki, sve tako visoke, pa mršave, pa... Je li to znači da haljina lepše stoji na... Ali ja mislim da se to menja, profesore, što se toga tiče. Nisu ni manekenke. Evo da čujemo čoveka. Sad ćemo da čujemo. Većina manekenki su visoke i mršave i zna se koje mere mora da posjeduju manekenke. Zna se koje kakve mere moraju da imaju i manekeni muškarci. Mada ima linija koje su za ekstra pune, za pune i sve to funkcioniše. I u tim sferama se rade modne revije, slikanja i tako dalje i tako dalje. Evo, kad pričamo o modnim revijama, ja sam došao do nekog zaključka kao da likovno je tu bitno, po mom shvatanju. Ponekad u završnici one tamo izađu neke devojke sa onakim čudima na glavama, ono, to je čisto... Prosto zamenili izložbu neku likovnu izložbu. Da, mislite da te stvari nisu nosive. Pa nisu za nosive. Samo da se pokaže neka kreacija likovna. A to je umetničko. I to postoji kao prezentacija talenta i kreacije dizajnera, ali postoji i modna revija koja se zove pret-a-porte. Postoje sajmovi pret-a-porte, a to znači obuci i nosi. Ako se sećate, evo sad pitanje za gošću. Pret-a-porte je jedan film koji vi niste bili ni rođeni kad je on bio popularan i sad to je Fashion Week, ono sve najslavniji francuski dizajneri, a na kraju finale treba taj najpoznatiji da pokaže, svi nestrpljivo čekaju šta će on da pokaže, kakve modele, izlaze gole manekenke. Sa idejom najbolja garderoba je ništa. Dobro. Šta vi mislite o tome? Pa profesor misli da je to najbolje. Ne, vi ste rekli da ste seksi obučeni. Da ste seksi obučeni. Mi smo se svi rodili goli, jel tako? Krećemo od te pretpostavke i to je istina. Međutim, za svaku priliku zna se šta žena treba da obuče i kako treba da izgleda. Dakle, prilika određuje šta će ko da obuče. Ja beskreno volim modu i to se zna za mene. I moja majka... Zato ste u emisiji. Ja ličim na moju mamu. Moja mama je u životu zaradila dosta novca, ali je bukvalno, mislim da je 3 stana u Beogradu dala na odeću i ona ima tu svoju odeću koju čuva, koju ću ja naslediti i nakit i tako dalje, sada ne nabrajam. I ja sam tu liniju povukla na nju i jako volim da eksperimentišem i obožavam kad mi se ljudi jave i preko Instagrama, kada vide moje fotografije i kada žele da ja ponesem neku njihovu kreaciju. Ja uopšte nisam sad, ja nemam savršene mere o kojima vi govorite, ali sam neko ko jako voli da eksperimentiše i voli da ponese sve što je drugačije. Kad ste rekli da ima mnogo stvari u garderobi, tako da, odnosno u garderoberu. Meni palo na pamet nešto, jedna nova dijagnoza koja se u psihijatriji zove oniomanija. Dolazi od onios, što znači kupovina, kao na neki način kupoholičar. Aha, da se leči nešto. Pa ne da se leči, ali da na neki način gotovo strašno voli da kupuje. Da, da kupuje, da kupuje. Đorđe, ti si dugo naravno u tom poslu i znaš jako dobro da su recimo robne kuće namenjene ženama i muškarcima, odeljenja 4 puta veća verovatno za žene nego za muškarce, čini mi se. Odela i tako dalje, naše košulje, a njima tamo 3 sprata. To je tako, ali ne samo zbog toga što se mi u polovima razlikujemo i pristupu kupovini, nego žene imaju veću mogućnost, bluze, majice, haljine, suknje, pantalone, a mi nemamo te mogućnosti. Evo da otvorimo, izvinite što te prekidam, da otvorimo temu. Pre 100 godina lujevi su se, kraljevi francuski, šminkali, perike nosili, imali čak i štikle. Sad se to sve promenilo. I nisu se kupali. Da, i to nisu kupali. Ali u životinskom svetu, u životinskom, smo se rekao žene i muškarci, u životinskom svetu, ako posmatrate, kitnjasti su mužjaci. Lav, petao, jelen i tako dalje. U homo sapiensu prepustili smo ženama da budu kitnjaste. Ali što se tiče kreatora, bih rekla da su i itekako poznati, možda čak, je li tako, po neki i više nego kreatorke. Ja moram da repliciram doktoru, profesoru. Sve je to u korenu seks. Zašto su mužjaci u životinskom svetu kitnjastiji?
da bi privukli ženku. Pa onda Paun raširi ona njegov rep i onda ženka kad vidi igra, kaže, ovo je izbor moj, s njim ću imati dobro, zdravo i dugovečno potomstvo. Ali kad sam bio, kad pominješ Pauna, bio sam u jednoj emisiji u Zološkom vrtu kod pokojnog divnog Vuka Bojovića i jedan Paun se tako šepurio, samo šetao, božanstveno je to bilo. A on meni kaže na to, rekao, vidi kako je divan, pa samo da ti kažem nešto, taj ne gazi mnogo Paunice, taj samo šeta i pokazuje, a najviše gazi, kaže, onaj žgoljavi Mihaj, uz njega stane neki Mihaj. A znate što sam htjela da vas pitam? Evo, rekli ste malo pre da, recimo, vi, znači, prodajete zapravo tu robu, mislim, na manekene, ali da li svako može da ponese nešto što, recimo, vama dobro stoji? E, me razumete? Vi sa garderobom možete da otkrijete, ali i da prikrijete svoje mane, što kad smo goli, sve se vidi. Da. Znači, da li svako može i treba da ponese, nema veze što njoj ne stoji ta uska halinja ili njemu te pantalone, on to oblači, ne liči, ja ću da se izvinjavam se, ni na šta, ali, je li tako, to je trend. Pratiti trend pošto poto. Ne, pa pratiti trend pošto poto je naravno pogrešno. Čovjek bi trebalo da prati trend u meri koja ističe njegove te, da kažem, estetske kvalitete. U toj meri. Sve preko toga da obuče ono, recimo, ako je mali debeo što ja nosim, meni stoji, to je sve pogrešno. Isto tako vi žene, ako nosite mini suknje, imate noge koje nisu za pokazivanje, onda bi ja to apsio, da bi kulturnu policiju rekao. Ali žene nose i ono što im stvarno stoje. A dobro, nose koje imaju problem, Drina. One koje žele da budu u centru pažnje na takav način, hoće to da... A kako će biti u centru pažnje ako stvarno su im noge... Pa dobro, one misle da su tako atraktivne. Ima jedna teza da ste vi žene, ajde branite se, povodljivije nego mi muškarci. A to znači povodljivije, znači te trendovi, posljednji krik mode i tako dalje, to rado pratite, odmah imitirate. Mi kad vidimo nešto, nismo baš takvi da što neki drugi muškarac. Ima to i kod nas, ali ne toliko. To su neki stručnjaci zaključivali da su žene tu lakše će da nose i one tamo velike platforme, kako zove, iako je to neudobno i tako dalje. Žena se povodi više ka lepom nego ka korisnom. Ali ja mislim da je osnov... Više ka lepom nego ka korisnom. Da je osnov mode dobra linija. Kad je žena zgodna, dakle kada brine o sebi, kada trenira redovno, kada se pravilno hrani, kada je mršava, po znacima navoda mršava, ne mislim kao manekin, dobro, ali vitka, kada, vitka, jel, vitka. Kada je vitka, ona može da obuče sve i to sve lepo stoji. Tako da apelujem na sve dame da redovno idu u teretanu. Pa dobro, sad i zavisi, moj trener lepo kaže, kilogrami se skidaju u kuhinji, a u teretani se telo zateže i mislim da to ljudi ne smiju da brkaju, pogotovo dame. Dobro, ali kako se mi generalno oblačimo? Kako se oblačimo? Srbi. Da, u Srbiji. Srbi. Ja ću pre svega da to ograničim na Beograd, Novi Sad, Kragujevac, ostali deo Srbije se mi ne oblači. Mislim da se oblačimo vrlo dobro, vrlo smo u trendu, većina Srba je u trendu. I to onako sve manje više dobro izgleda, mada ima naravno i strahoviti promašaja u toj nekoj želji da se bude moderan pošto potom. Jel se vozite nekad prevozom? Vozim se. I šta kažete? Ja se ne slažem sa tim. Ja govorim znači o ljudima, kako da vam kažem, generalno, ok, poznati, razumete, ali recimo običan svet. Meni se sviđa. Sviđa ti se u autobusu, ovako kažem. A pusti autobus kad prođem Knez Mihajlov. Na primjer, ja govorim... Sjajno se oblače Beograđanke. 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 Mislim, Beograđanke, ne znam ja da neko sa strane i nekad šeta Beogradom, onda za mene Beograđanke. A muškarci? To je muškarci manje više. Muškarci manje više, ja volim one koji se obuče kao pravi gospodin. Ja ću vam nešto reći sada na tu temu. Ja sam naravno stalno u gradskom saobraćaju i imam utisak da mi više preferiramo tamne boje, sivilo neko i tako da. Možda leti je to malo drugačije. Ja sam živio u Africi, bio sam u dva navrata ambasador, dakle preko 5-6 godina. Tamo jarke boje, to vas zapljusne, crveno, žuto, plavo, zeleno, ma nema šanse da se nosi crno, sivo i tako dalje. Neverovatno šarenilo. To je Afrika, to je Azija, to je Vijetnam, ali to je meni lepo. To su boje. Dakle, šta hoću da kažem, meni je to lepo jer ja mislim da, ono što smo rekli o bojama se ne diskutuje, ali ja ipak volim kad me zapljusne boja. Pa i ja volim jake boje, ali ipak je nošljivije ono što je tamno, manje se vide raznorazne, ne znam,
moguće prljavštine i tako dalje, manje se vidi ako linija tela nije kako treba i tako dalje. A što se tiče autobusa, gradskog saobraćaja i ostalog, to ipak ne bi tu da gledamo ko prati modu i ko ne prati modu, to je druga vrsta ljudi. Dobro, ali recimo naši tinejdžeri kako se oblače? Odlično. Dobro se oblače. Oni se baš dobro oblače. Dobro. Ja imam klince od brata, 15 i 13 godina. Mali je 15, devojčica je 13 godina, oni samo brinu koje su patike, trenerka, pantalone, dalje Levis. Tu treba cisterna para. A, znači već paze na marku. Molim, pa to se zna. Pogotovo do Dorćol, tamo Strahinjića bana ko živi u tom, to je opterećena. Da li treba biti opterećen tim, evo što je Jovana reče sada, da bude markirana? Pa ja mislim, profesor bi bolje odgovorio, u tom nekom periodu adolescencije i neke mladosti te, naravno da je svakom važno da ima marku, da bi se prikazao kroz tu marku i tako dalje. Već kad prođu godine i kad se dođe u neko doba zrelosti, onda se pristup menja. Ali, evo, to se zavisi od platežne sposobnosti. Ali ne samo od platežne, nego od atmosfere kakva se neguje u razredu. Ja sam to više puta apelovao prosvetnim radnicima i profesorima, učiteljima i tako dalje, da neguju mnogo više ono i pohvale dete koje zna tri pesmice više, Desanke Maksimović, ne znam šta, nego ono dete koje se hvali sa filmiranim patikama, telefonima i tako dalje. I mislim da je to jako, jako važno da mi to poručimo gledalcima i onima koji se bave omladinom. Ja da poručem što gledao sam. Izvini što sam te prekinao. Danas se vodi polemika oko toga da li uvesti ponovo uniforme u škole. Ja sam apsolutno za i to ne. Svaki džak bira uniformu, nego da postoji neka uniforma uniforma. I kad smo tu temu otvorili, a naravno sam mislio o tome da pričamo, ja imam iskustvo jer mi je sin išao u jednu takvu školu u Africi i to je božanstvena uniforma. To je u bojama, naravno onim afričkim, pa pas, pa tu, pa grb svaka škola, pa sokne, čarape su, sve patike su, sve uniformisane. I to sve tako dobro izgleda. Kupite dve tri uniforme i celu godinu ste rešili problem. E, pa to vi kažete, dve, tri uniforme. Nije skuplja varijanta, zašto to škola kad nabavlja 500 ili 1000 uniformi. Ne, ali smanji cenu. Smanji cenu, ona jedan nabavljač je... Mislim da je problem i cena i o tome se isto pričalo. Uvijek je problem cena. Jeste cena, ali ga onaj koji im pravi 1000 komada spusti cenu. Ja moram da se vratim ponovo na ovu temu od početka razgovora, da voditeljke, glumice, ove one pevačice sad se rado pojavljaju kao manekenke. Ja kad o tome nešto razmislim, ja mislim da je to pre svega jedna strašna želja da se bude u medijima, a drugo da ti kako se zove, dizajneri, njima ništa ne plaćaju. A manekenke bi ipak trebalo platiti, jer one su ipak profesionalno bave tim poslom. Znači, mene su zvali čak neki tu sad, radim neku reviju, ja sam pitao je se to plaća, oni su rekli ne, pa rekao, što me zovete, rekao ono. A onda sam, kad sam video to reve, video tu gomilu nekih svojih kolega, ovih onih, voditeljki, pevačica i tako dalje, svi srećni i zadovoljni. Da, ima i toga. Na to drugačije gledam. To što vi gledate iz profesionalnog ugla, kao profesionalni maneken. A nas tako kada zovu, mi to prvo uradimo zato što smo često prijatelji. Nije često, nego smo najčešće, gotovo uvek. Pa vi to tek ne bi smjeli da radite. Vi mora naplatite vaš status, vašu slavu. Znači, ako sam ja profesionalni maneken, ja koštam jednu jedinicu nečega, a vi kao voditeljka popularna koštate 10. Tako bi to trebalo da bude. Znači, oni prvi redovi kad gledamo, samo da znači, prvi redovi oni kad gledamo modne revije u inostranstvu, oni poznati, oni su ti plaćeni. Paris Hilton ne zna koliko desetine hiljada dolara da sedi u prvom redu i tamo tapše nekim revijama i tako dalje. Pošto sad imam i Instagram koji mi onako ima dosta, zaista imam puno pratilaca i svakog dana sve više i više i kačim fotografije, imam brojne ljude koji mi šalju odeću, reklamiranje, dovoljno je samo da se slikam i da ih tagujem. Pročitala sam da Kim Kardashian za jednu fotografiju na svom Instagram nalogu uzmi 3000 dolara. Pa šta ja kažem? Šta ja pričam? Pa to ona je meni idol. Ja sam rekla, ja to želim. Dovoljno 100 evra da mi uzmemo. Čekaj, 100 evra da uzmemo fotografiju. Ima jedna vaša koleginica koju ja sad nećemo imena pričamo, koja
kad se slika u Facebooku i Instagramu, piše ko je šta, koja haljina, koja da, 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 tako je rekla. Ja pretpostavljam da je to plaćeno, jer ako nije plaćeno, to je budalaština. Moram da se uključim. Ne, oni često nama kad pošalju stvari nama ostaju. Samo da prokomentarišem. I to je način plaćanja. Samo da ne prođe, da ne prođe nekažnjeno, pošto imamo mi jednu dinamiku iz ranijih emisija. Rekli ste da je vama idol Kim Kardashian. I ja, naravno, ne, ja nisam rekao da je Kim Kardashian idol. Ne, rekli ste, ona je meni idol. Sad ste rekli. Rekli ste sigurno. Ne, ona je meni idol u tom smislu za kačenje slika na Instagramu. Naravno, pa o tome pričamo. Uh-huh. Naravno, kao idol. I sad pošalica jedna simpatična po ovom shvatanju. Učiteljica pita koje su žene idoli učenicama. I sad učenice kažu Ceca, Jelena, Karleuša, Seka i tako dalje. Šta ima tu loše da bude Jelena? Polako. A onda ljuta učiteljica kaže, pa dobro, kaže, valjda ima neka Marija Kiri, pobogu. A deca sva usmije, ha, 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 učiteljice, ne kaže se Marija Kiri, nego Maraja Keri. Keri. Dobre. Sad, pošto pričamo o modi, interesuje, koliko je vama važno kako se žena oblači? Da. Pa kako da kažem? Nekad, kad sam bio mnogo mlađi, bilo mi je mnogo važnije kako se žena svlači. E sad, zar ima i načine za svlačenje? Pa naravno, kako da ne? Naravno. Pa Drina, pa pitali ste pitanje čudno, ne mogu vera, vi to ne znate. Pa ne, ja se pravim. Ja se pravim da ne znam. Ja volim da vidim lepo obučenu ženu sa merom i ukusom. Volim sitan izazov, sitnu provokaciju, tipa se nešto malo vidi, a da se ostalo nazire i da pretpostavlja i zamišlja. Ne volim kad vidim polugole žene usred podneva kako idu gradom i tako. To je meni, ja bi odmah uzeo maramicu i plakao zbog njihove, ne znam, nesretne sudbine i svoje što ja to moram gledati. Evo, recimo, naravno, odgovorit će na to pitanje s aspekta muškaraca, ali, na primjer, ove tesne pantalone, to se đavolski teško skida, čini mi se. Pa ja to ne znam, nisam dugo skidao pantalone nikom, tako da nemam odgovor na to. Kad su ovako tesne, ima neka posebna tehnika. U rukama profesionalca ništa nije teško. Jovane, Mandušića, Vuka, dobro. Svaka puška bit će ubojica. A važno je da puška može da upali. To se podrazumeva. Jovana, koliko je tebi važno kako muškarac se oblači? Uf. Meni je izuzetno to važno. Jeste. Da, ja na prvi pogled, kada neko uđe u prostoriju, ja prvo gledam styling tog muškarca. Ja volim kad se neko obloči kao gospodin, da ima lep sat, lepe cipele. Meni to, ja to prvo vidim. I harizma. Ja ne volim lepe muškarce i nikada u životu nisam ni kao partnera birala lepe muškarce, nego harizmatične. Ajde mi objasnite to sa satom. To uopšte ne razumem. Pazite, funkcija sata je da pokazuje vreme. Šake, ja gledam muške šake. To je druga priča. I prste, prste i šake. A sat krasi celu tu priču. Čekajte. Prste i šake, to je jasno, zato što je u pitanju fantazija, sad sam ja na svom terenu, kako će me dodirivati tim prstima, to je jedna priča. Druga priča. To mi je uvijek dočekao, dobro. I zato se gledaju mnogo prsti. A sad? Zašto sad? Ali pazite sada, zlatni Rolex, ono, to je neka moda. Kakav zlatni Rolex, bobogu? Ljudi, najobičniji sat pokazuje, najjeftiniji sat pokazuje uglavnom tačno vreme. Funkcija sata je da pokazuje tačno vreme. Ne pričam je o funkciji, ja pričam o modi. Pa sad, zašto treba da imam skup sat od... Ne mora da bude skup. Najčešće skup. Jovana, niste razumeli, nije pojenta u skupoći. Ja ne pričam uopšte. Muškarci fasciniraju... Izgled u klapanju sa... Muškarci žele da fasciniraju... Kad pričamo o predmetima i predmetnom svetu, muškarci fasciniraju automobilima, kolima i u novije vreme pomoć svatanju satom. Pa i zlatnim Rolexom. Pa i zlatnim Rolexom. A zašto je to? Eto, objasnite mi čemu je fascinacija zlatnim Rolexom. To ne razumem. Ja čak imam, pazite sad moju grubo... Teško, ja sam sad uvijek, da, naravno. Pa valjda vodi da pita, a gost odgovara. I vi ćete da odgovorite. Ali samo proširimo temu. Ogrlice, starije žene sakrivaju bore, prstenje sakrivaju pege na rukama. Pa šta ja onda sakrivam, profesore? Pogledajte, koliko imam ikebanu.
To da ti otvori plan. Da me otvori u struku. Sad ja da odgovorim. Prvo, ja ne volim zlatan Rolex da vidim na muškarcu. Čak više volim sat koji onako ima jednu crnu kožu, ali da je lepo. Malo sportski možda. Pa mora da bude sportski elegantan, tako. Znači, mora da bude koža. Ne može da bude... Volim kad je skup sat. Volim kad muškarac ima skup sat. To je ono palanovo perje. Ali kažem vam, tu imam nešto. Ali neka elegancija se vidi i ukus. Ali to je meni malo zbog fakulteta. Obično nas na pravnom su uvek učili da advokat, kad je neko advokat, advokati uvek imaju dobre satove. I malo je to meni... Ti voliš advokate. Profesionalna deformacija. Može tako? Kao prijatelje. Informacija. Da, političare, već daš sam. Ne, šalim se. Kad meni kažu profesionalna deformacija, kažem ne, profesionalna informacija. Informacija. Dobro, znači, što se tiče mode, znači, ti pratiš kako se, znači, voliš kako se... Volim sportsku eleganciju, volim kad muškarac ima lepu... Meni je muškarac najlepši u beloj košulji ili svetlo-plavoj košulji. Sad me interesuje. Ali sad me interesuje. Ono što je Kortina... Ali nemam sad. Ne, nema veze. Što je Kortina po meni. Ne, ali tebi gleda u prste. Evo, zadešifruj moje poglede. Pazite ovo. Važno je kako se vi... Koje je doba dana? Ne možete vi ujutru da hodate u šljokicama, odnosno da budete isto odeveni, nego uveče. Ili recimo zavisi, pa dobro, to neću, to je drugo, ali generalno ovako kada posmatramo tako. I zavisnosti recimo kada se emituje emisija. Tako, ne možete vidjeti, dođete u jutarnji program, na primjer, kako da vam kažem, u korsetu. Tako je, kako ja vodim da primjer neke svoje. Sad otvaramo jednu temu koja je, moram priznati, malo trikija. To je šakljiva tema, da li treba robovati tim pravilima dress koda, kako se to kaže. Znači, ja sam bio ambasador, naravno, hodao sam i sa Leptir Mašnom i sve je to bilo pravilo i sve, ali sećamo se Josipa Broza Tita i njegovih prima, ja se bar sećam, dress kod je svi tamna odela, a Tito se pojavi u belom. Jedini on u belom, na primjer. I onda izgleda kao Deus Ex Machina, Bog sišao iz, pojavio se i tako dalje. Da li treba robovati? Kod nas u psihijatriji postoji psihoanalitičari koji rado vole apadrapa stil. Vi znate što je apadrapa stil? Naravno, potpuno. Sa idejom sve je u glavi. Sve mora se ocrtava iz lica, a ovo je forma neka s polja. Pa slušajte, naš narod lepo rekao, s polja gladac, iznutra je jadac. Ali ne mora da znači. Pazite, ako je neka poznata žena, evo, neka poznata žena, ajde da kažemo glumica, književnica, profesor. Kako da vam kažem, ja mislim da kada ona ode recimo u emisiju neku i poštovanje tog nekog voditelja, autora i te emisije i gledaoca, kako ta žena recimo može da, a ima takvih, nećemo da imenujemo, da se pojavi sa prljavom kosom, masnom kosom, neofarbana, obučena, kako da vam kažem? Mislite da to nije važno? Ako pitate mene, ja sam apsolutno za obavezan dress code. I to je ceo civilizovani svet za obavezan dress code. Vi ne možete da gledate dodelu Oscara se pojave neko u farmerkama i džemperu kao na našim premijerima, posle premijera, posle filmskih premijera, glumci... Ali vidite da se sve menja. Nekad je bilo obavezno da po premijeri predsjednici imaju mašnu. Sad je bez mašne, kao što znate. Gde to? U Srbiji. Ne važi za sve. Dobro, ali se... Samo u Srbiji. Samo u Srbiji, na zapadu se zna obaveza dress koda za tu priliku. Je ovakav dress kod za tu priliku. Đorđe, nisam slučajno... Samo završi nešto. Pošto si pitao za Tita, ja sam neki dan slučajno gledao mog prvog poslodavca kad sam kretao da bude maneken Aleksandra Joksimovića i onda je pričao Jovanki i onda je komentarisao to kako se ona oblačila i onda je on rekao da je ona uglavnom morala da se oblači po pravilima tih dres kodova pa je on za nju pravio takve toalete. Tako da to apsolutno važi. Ali, sad idemo na ali. Nisam ja to slučajno otvorio temu. Ja sam naravno šetao po celom svetu našim psihijatrijskim kongresima. Najslavniji psihijatrijski profesori psihijatrije su, izađu tamo za govornicu u simpozijum sala 2000 ljudi. On je obučen u nekom apadrapa stilu i mi svi gledamo šta će onda kaže, a ne kako izgleda. A pritom drugi profesori sede na stepenicama, na podu sede. To je druga tema. Mi sad pričamo o nekim seminarima, naučnim nekim događanjima. Ali govorim isto te, ne, ljudi su isto kazali dress code, mora ja govorim da izađem za govornicu, moram da budem modelo, ono, gdje piše da moram... Ja recimo, ja držim kafanu, kao što znate, ja ne dozvoljam muzičarima mi dođu u garderobi u kojem idu na pijacu i istračetnim, moram da ima uniformu.
ako je njih četvorica, mora da imaju četiri iste košulje. I tako dalje. Znači, to je jednostavno moj stav. Znači, apsolutno ne, mislim da ne može čovjek da se ponaša u svakoj situaciji neko koji njemu odgovara, nego mora poštuje neka pravila. Samo da vam kažem, izvinite, ne možete vi u pozorište, evo gde god, u svetska pozorišta, je li tako, premijera, ko dolazi u patikama i farmerkama na premijeru, pozorišnu premijeru? To je poštovanje umetnika, hrama, je li tako, umetnosti? Kanski festival također ima obavezujući dres kod. Ali stil je, i leti stil je u šorcevima, je li tako? Stil je jako bitan, stil je način da pokažemo sebe i da kažemo nešto o sebi bez da izgovorimo jednu reč. Da. Tako da, mislim... Evo, sad ću da vas prekinem. Izvinite, idemo na ovaj kratak muzički predak, pa ćemo se vratiti u studio. Inače, naš studio krase ove divne lampe Home Art i naravno mala balerina, cvetni aranžman koji se nalazi u Kumodraškoj 106 063 17 33 252 je broj njihovog telefona. Idemo malo na muziku. Može pusti modu Zdravko Čolić. I vraćamo se. Kud bi s tobom osim u teatar. Izgledaš mi kao lutkica iz Trsta, opeglana noću, opeglana danju. Cipelice, buzice, kompletići, šeširi, baš je glupo biti zaljubljenu damu. Pomalo si kao dunja sa ormara, mirišeš bez veze i noću i danju. Viklrčići, češlići, pomanice, parfemi, baš je glupo biti zaljubljenu damu. Baš je glupo biti pod me stopom. Da vidimo! Pusti modu. Pod me stopom. Gledaš mi kao lutkica iz Trsta. Baš je glupo biti. Pomalo si kao dunja sa ormara. Mirišeš par svezde. Baš je glupo biti zaljubljenu damu. Baš je glupo biti pod pestopom. Da vidimo! Kako! Pusti modu pod pestopom. Osim u teatar za šetanje, visoka ti peta za plesanje.
Evo nas ponovo u studiju. Otvoreno pričamo o modi. Jovana Jeremić i Đorđe Cortina, večerašnji naši gosti. I evo, sad ja smo odmah tu. Da se, odmah da se uključim, da ne ispadne da sam ja rob apadrapa, daleko od toga. Ja jako, dobro, ne, ja jako dobro znam. Gledajte, ima nešto nekvidnimis, ništa previše. Ne treba biti po mom shvatanju rob svega, ali naravno ja obožavam. Ni ne pretjerivati, naravno. Pazite, psihijatri su izbacili beli mantil iz psihijatrije. Ja sam bio 5 godina direktor Instituta za psihijatriju. Ja sam gotovo, kao ti tamo u svom restoranu, naređivao da moraju da nose doktori beli mantil i medicinske sestre. Jer sam smatrao, to je kao neki novi trend bio u psihijatriji, budemo identični sa pacijentima. Ono, ma ima da se zna ko je doktor beli mantil, to je zaštita, to je funkcija, to je autoritet i tako dalje. A može da stvara i neku odbojnost? Može. To je sada teza. Zato i kažem, uvek treba stvari prihvatati i malo analizirati. Znači, uniforma sigurno da mora da postoji i u radnim ustanovama i znamo šta je policija. Pa nemate, evo ti, brada, ono. Imaš li oficira sa bradom? Nema. To je gotovo zabranjeno. Nekad se general Draža Mihajlović ima bradu, poslije toga nema. Dakle, postoje neki uzusi, neka pravila. To je nesporno. Ali čini mi se da malo treba biti nekada elastičan. Znate vi šta je, kad pričamo o tome, bio običaj na engleskom dvoru? Dakle, zlato, briljanti, čuda, znate već kako možda izgleda Buckinghamska palata, engleski dvor. Jednom u 2 nedelje su obavezno prinčevi, kralj, sve odlazili na selo u prljavim čizmama, zakrpanim pantalonama, bili tamo po blatu. Zašto? Da ne omrznu čistoću i raskoš. Znači, vi možete, ako ste rob toga, onda postanete rob, to nije dobro. I mi to znamo, postanete obsesivac. Dakle, robovi svakako ničemu. Naravno, hoću da kažem da treba malo ponekada i pustiti stege. Mi smo imali prijem, ja sam bio, rekao sam, ambasador. Ali za to postoji stan. Čekajte, dres... Ne, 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 dres... život. Ne možemo pazite. Se oblačiti apadrapa u javnosti. Dres kod... Pa ja ne, ja isto na pozivnicama, na pozivnicama piše... Ne bi trebalo. Na pozivnicama za National Day, na prijem... Nekad idem da bacim smeće, ja se isto. Obučem. Isto. Moram da budem zgodna. Isto. Ne moram. I ja moram. Moram. Ja ne mogu da izađem. Tako se isto. Pojavi čovjek mog života na putu do kontinja. Dobro, moj čovjek života se pojavio, ali ja ne izlazim. Ja sam poznao, ja sam poznao. Samo da vam ja sam poznavao jednu... Sad možda mi preterujemo, profesore, čekajte, ne znam, možda mi sad imamo tu neki evo, poremećaj. Ja to ne mogu da prihvatim, moram priznati. Mi smo se ismijavali sa jednom lepom... Pa ne mogu da krmeljam. Jednom lepom glumicom koja kad joj poštar zazvoni, ona kaže trenutak, pa otrči u kupatilo, pa se našminka, pa onda otvori poštaru. Ali da dovršimo ovu priču, dakle, prijemi imaju svoj tamo na pozivnici, kako se ovo oblači i tako dalje. Dress code, da. Dress code, naravno. A onda... Sećam se jako dobro, australijski ambasador napravi prijem pored bazena i kaže casual, nemojte, molim vas, dolaziti u odelima i maštama. I svi smo mu čestitali i rekli svaka ti čast što si to napisao. Da. Dosta više odela, mašni i tako dalje. Jeste, ali hajde da sam kažem. Bazen. To je bazen. Ali, ne, to nije je, to svečana ali, premijera. Ne, to je, ja sam namjerno rekao, pored bazena, mnogo je bilo garden party. Mnogi su pravili garden party. Dakle, napolju, bazen tamo malo dalje i sve, ali... Ajde, pričamo, pošto mi uglavnom sad pričamo jeli, o zvezdama i došli smo do tog nekog zaključka da zvezde ipak treba da drže do sebe, jer su možda i idoli nekim, jel, pogotovo mladima. E sad, kako se, ajde sad pričali smo kako se oblače jeli, naši mladi, kako se uopšte ljudi na ulici oblače, rekli ste da smo super što se toga tiče, a kako se zvezde oblače, naše zvezde? Prosto vaš neki komentar. Ono što ja ponekad sretnem neku zvezdu ili zvezdicu ili zvezdana, to je sasvim okej. Okay. Jovana, ti se došla susrećeš sa tim poznatim ličnostima, tako dolaze kod tebe u emisiju. Meni je neprikosnovena po što se tiče oblačenja Jelena Karleuša. Jelena Karleuša ima savršen stil. A sad baš ja ne bih rekla da je to baš i najbolje stoji, ali dobro, to svako ukusuje se u različitosti. Jeleni, to smo Jelena, na početku. Prema mom mišljenju, skromnom mišljenju, a trudim se da pratim modu stvarno. A dobro, da li to njoj stoji? Ona nema Jeleni, baš neke noge. Kakvi, pa, nije. Pa kakve noge ima? Dobro, ali Jelena uvek uklopi u kombinaciju u odnosu kakve noge. Znate, kad kažete, previše se vide te noge koje nisu baš nešto. Nešto što moramo da komentarišemo i nadam se da će... Što fali nogama, dobro, jedno da će... Fali joj dosta toga, nema početak. Nadam se da će Đorđe to potvrditi, a sljedeća je priča. Dakle, kažete, prati modu. Ja sam negde pročitao da ove godine, ne znam, oker boja, ove godine će biti plavo, bla, bla, bla. Kako se lansiraju te boje? Pa lansiraju se... Ko lansira? Ko lansira i kako?
Neka ostane mnogo od pre 7 godina, ostale nam ogromne zalihe, daj da to podržimo, pa posle 7 godina lansiramo tu boju i te tkanine i tako dalje, jer nešto nije potrošeno i tako. Generalno je tačno, postoje tamo neke institucije na nivou nekakvih saveta koji određuju šta će biti moderno iduće sezone. Stvarno? Da. To je suština. To sam si ja uvijek pitala, ko određuje? Zato to ja pratim modu, znači ispada da slep onaj kaže, ajde sad je ovo, sad je ono. Oni napred dogovori i onda to tako. Ti se sećaš, bile pantalone uzane, pa široke, pa šta se zvoncare, šta se nije menjalo. Sad ću, šta hoću, samo da ne zaboravim da pitam ovaj Jovanu. Zvoli, Drina, lepotica sa najlepšim nogama na našoj strani. Ne, ja to nisam rekla. Dobro, ja kažem. Ne, Astrada, koja je Astrada? Pa dobro, javan život. Meni je Astrada, javan život. Dobro, hvala ti. Duge noge za gledanje. Da li, Jovana, možeš da se koncentrišeš u ravnim cipelama? Da li mogu da se koncentrišem? Da, ja ravno nosim privatno, inače, pošto puno treniram. Evo sutra trčim je i maraton. Stvarno? Da, trčim maraton, ja treniram dosta. Neću baš maraton, ali ću polumaraton. Da, dobro. Odlično. Što sam htjela kažem, da. Pitala si me da li možeš da se koncentrišu? Da, ja sam u patikicama preko dana, odmaram noge, odmara Jovana noge ili su neki s malom platformom ili ja volim da ima malo džonal, normalno ravno da bude i tako, fantastično. Ali uvek sam za štiklu. Da se razume u stavku. E, pa to me interesuje. Da, pa ja sam kao klinka imala sam 3 godine. Imala sam 3 godine kad sam pala niz stepenice u štiklama, tad su se nosile Mozart, one štiklice. Znate, moja mama imala neke plišane, ljubičaste i crvene, ja sam to voljela da nosim i zapetila sam se i pala niz stepenice i od tada fenomenalno. Samo sad dobro, sad sam ovo, apropo štikli, sad da pitamo vas muškarce, koliko je i dalje žena više seksi i ženstvena u štiklama? Pa evo ja ću da, dok Đorđe smisli, ja imam svoju tezu. Naravno, ja pogledam od peta do onog dela tela koji smo rekli, do kog dela treba gledati. I kad zaključim da su tu kratke noge, mislim se u sebi, ko zna kako ova grozna izgleda, ova sad noge pristojno izgledaju sa onom visokom štiklom, ali kad se spusti, ona je nikakva tako reč. Šta vi kažete, Đorđe? Ja mislim da je Jovan previše strog. Ja nisam tako strog. Ja sam mnogo, mnogo liberalniji i fleksibilniji. Ja naravno volim da vidim lepu žensku nogu. I kažem, to mi prija, ali mi mnogo više prija ako me neki talas seksipele erotizma udari od strane te ženske osobe. Pa makar ona imala kraće noge, to za mene nema mnogo veze. Nisam ja tako izbirljiv kao Jovan. Ne, probili. Ne, ja samo govorim o estetici. Treba praviti razliku između estetike i erotike. To je tako. Pošto sad pričamo o toj erotici, seksi i tako dalje. Estetika, ja sam bio par puta član žirija za izbor mis i tako dalje. I onda to je bilo da pravimo razliku. Mi ne biramo najerotičniju za mis Jugoslavije u to vreme bilo, nego najestetizovanu. A to je greška. To nije isto. A tako je. Mi biramo ono što nam kaže organizator. To je druga tema, ali kad mi pogledamo tamo... Ali dešavalo se nekada i najerotičnije bude... Teško, Boga mi. Mi zanjiše se spreda i od pozadini muškarci. Ali ja delim vaše mišljenje Kortine, to što je Kortina rekao. E pa to mi sve vreme provlačimo to. Sve vreme mi vrtimo oko seksipila. Pa dobro to, ali se vrtimo oko te harizme. Tako, harizma. Vi možete da imate neku najdivniju haljinu, cipele. Ti možeš da budeš van vremenska lepotica ako nemaš to nešto. Prvo, kamera te ne voli. Kad radim emisiju, oni komentarišu da si ja jako dobro slikam. Da, znam. I da imam to, ali to je zbog moje energije. Ja uopšte nisam savršen, nego ja jednostavno takvu energiju emitujem. Emitujem energiju koja privlači muškarce. Ali to je poruka svim mladim devojkama da treba da treniraju, treba da ulažu u sebe, da izvuku maksimum u sebe. Ali nije point o tome da budete savršene. Jer ta nesavršenost vas čini fatalnim ženama. Dakle, reč je privlačnost. Poenta je biti privlačan, a privlačan ne znači automatski i lep. Dakle, šarm je takt u službi srca. Šarm je tako. Dakle, imati šarma. To je nešto iznutra, to je psihološko, potpuno se slažem sa vama. Apsolutno i to svi znamo. U astrologiji to je sunce, konjukcija Venera, konjukcija Merkur. Naravno. A šta, čuli smo malo pre i pesmu Zdravka Čolića Pusti, pusti modu. Vi tako, pusti, pusti modu ili dalje ste, da tako kažemo, bavešteni što se toga tiče, pratite šta je u trendu, šta se dešava na našoj modnoj sceni? Pa pratim onako usput koliko stignem, koliko me zakači tako neka informacija. Ne pratim baš šta se dešava na našoj modnoj sceni, jer na našoj modnoj sceni stvarno ne može
da se dešava ništa kapitalno. To su sve, da kažem, neki otpaci sa zapada koje stignu, pa sad naši jadni dizajneri koji nemaju ta sredstva kao ovi na zapadu, pokušavaju da to malo proprate i tako dalje. Znači da ja lično mislim da teško može da postoji srpska moda kao neka činjenica. Postoje lepe stvari koje prave neki naši dizajneri, neki naši proizvođači konfekcije. Ali pomenuo si Joksimovića, sećaš se Simonida i ono, mi smo gotovo sve to osvajali sa tom nekom srpskom stilizovanom srednjevekovnom. Ja sam počeo kod Joksimovića, moja ta kolekcija je bila Vera Nigrinova. To je bilo lepo, ali kao što si rekao na početku razgovora, jako malo toga je moglo da se obuče, se nese, iznese negde u javnost. Da. To je bio Joksimović je bio onaj ovan što probija vrata i svojim revijama da bi Centro Tekstil mogao da proda posle toga jedno 50 kompozicija konfekcije i cipela koje su tada pravila jugoslovenska preduzeća, Sovjetskom savezu. To je bila ideja. Jovana, da čujemo i tebe svakako, da li ti pratiš modu, da li ideš na modne događaje, dosta ih je bilo. Bilo ih je dosta, nisam imala vremena, iskreno. Ali ovako, nisam išla ni na jednu modnu reviju nijednog kreatora, planiram tek, ali pratim dosta Dolce & Gabbana. Pratim Dior. To su dve marke koje ja obožavam. A ovo što se tiče sad kada pričamo o tome, recimo kad idemo na modne događaje, profesore, na primer, neke revije, više niko, ne znam, možda grešim, ne gleda ono što je na pisti, odnosno kolekciju, nego se međusobno gledaju. Aha, ko je šta obuko? Kako je obuko? S kim je došao? Je li postalo to, da tako kažem, ja sam ranije išla na revije, stvarno, a sada više nekako, više volim da odem na pozorišne premijere. Upravo mi smeta to. Slikanje, poziranje, tamo više ima glumaca nego na scenama pozorišta. Pa to je znak da smo ipak nekako mi se približili svetu nekom. To je tako u svetu. Znači ja kad sam počeo... Znači po tom pitanju pratimo i te kakve sveta. Kad sam ja počeo se bavim manekenstvom davnih tamo dana, nisu postali tabloidi u Jugoslaviji. U Srbiji je postojao, to sam neki dan negde rekao, Sport i svet, neki časopis, koji je jedan put nedeljno imao duplericu koja je bila tabloidna. I to je bilo to. Inače, kakvi bila je jedna televizija, pa tako onda druga televizija. Pa ne znam i tako. Ovo sad, televizije i mediji, ti tabloidi su gladni informacija, ne bili prodali to što prave i tako dalje. I onda, naravno, oni čak nekad insceniraju tu celu priču. Gosti moraju da se poštuju i poštujemo mišljenje svakoga, naravno. Ali da imitiramo preterano svet, ja to baš ne volim. Zašto? Zato što sam ja observirao u tom Njujorku, gde sam živio godinu dana, da je tamo najveći kulturni događaj subotnji šoping. Dakle, oni se spremaju subota, to se razlete, imaju para ko blata, razlete se po prodavnicama, kupuju. Zato što oni imaju i tekakve popuste, samo da vam kažem. Imaju velike popuste koje mi ovde nemamo nikada. Ali to da vidite razbacane cipele, kako se to kupuje, na što to liči, to je ludilo jedno i to je taj kupoholizam, nazovimo ga tako, i kupoholičarke ili kako god hoćete, oniomanija, dakle nešto što je... Da. Evo, bližimo se kraju, pa kada ovako pričamo i kada ovako se još ne slažemo, što je odlično. Nismo ni načeli te. Pa nismo, ali ima. Može da bude i nastavak one turske serije španske. Droga. Tema je seks i moda. Ne, ne, moda, moda. Moda i ljubav. Kvalitetna moda. Ja samo nešto da kažem, malo pre sam propustio, naš... Nažalost, pokojni pisac, slikar i tako dalje, Momo Kapor je svojevremeno napisao, rekao šta god, za neku ženu koja se negde pojavljivala u nekoj kafani. Ona je bila toliko lepa da je meni sve stalo, srce, pa čak mi i sat stao. To je taj sat koji... To je sat o kojem ja pričam. Čak mi i sat stao. To je sjajno, ali samo evo za kraj da zaključimo kako se to menjalo. Ja sam isto smatrao da to, pratim ja to naravno, pa su krenuli minići, pa su onda krenule vruće pantalonice, sećaš se toga, pa onda helanke. Dakle, sve više i više se dolazilo do izražaja to žensko telo koje si u helankama, sve se vidi. Evo šta je meni sad recimo totalno in i što mi je seksi i što na svakoj ženi koja je zgodna, dobro stoji, to su duboke pantalone i to je sad apsolutni hit sa dubokim strukom, ovako nešto što ja sad nosim, dole da bude uske nogavice.
i dobra, i kolena mogu i ne moraju da budu ovako probušena, ali taj visok struk, levis nekad, to je se sada potpuno vratilo, to je potpuno... Dobro, ajde samo kratko da zaključimo za kraj, kada kažemo moda, na koga prvo pomislite? Kad kažemo moda, na koga pomislim? Pa, mislim na manekenstvo, manekene koji to prate, koji to radi i tako dalje. Ako me pitate da li imam nekog omiljenog dizajnera, nemam. Ja recimo volim Marlboro Classic. To teško, ne znam ko to tamo stoji imenom i prezimenom. Jovana, isto pitanje. Moda, kad kažemo moda... Coco Chanel. Coco Chanel, Dior, Dolce & Gabbana. Pa dobro. A neko ime možda? Evo neka ličnost. Ličnost? Poznato neko ime, ne mora da... Eto, rekla si... Grace Kelly. Dobro. Profesora, ćete vi da zaokružite ovo? Nema što da zaokruži, ja sam potpuno suprotno od gostiju koje sam namjerno smo ih odabrali. Nam pričaju upravo ovo što su kazali. Kad kažete moda, ja kažem ja sam izvan toga, nemam veze s tim. Boga mi, vi ste moderni, samo ću da vam kažem. To dobijam na poklon. Ali taj od koga dobijate i takako pratim modu. Ja moram još nešto da kažem, a to bi bila moja poruka starijim ljudima. Što si stariji, to više mora da vodiš računa o tome kako izgledaš, šta nosiš, da bi time pokrio tu, da kažem, taj zub vremena. I prvi znak otpisa je kad vidite starije ljude i žene koji su ta apa drapa, tako idu, ne interesuje da li su obukli gornji ili donji deo pidžame pa idu u prodavnicu i tako dalje. Ali jedan uman čovjek je rekao sljedeće, kaže, prevalio sam 60-tu. Pogled mi spontanije skreće ka groblju nego ka ženama. To je toliko mračno. Nećemo tako. Znate kako ti da završim? Molim te, apeluj. To ne važi ni za tebe, ni za me. Završit ćemo ovako. Rekla Virginia Woolf. Evo, vaše znači. Ona je rekla, moda menja svet i to kako taj svet gleda na nas. Tako završavamo. Evo, došli smo do kraja emisije Otvoreno ovo, pričali o modi. Možda ćemo u nastavcima kao španske i turske serije da pričamo o ovoj temi. Nikad se ne zna. Ja ću samo da vam kažem da se za moj izgled pobrinuo frizersko-kozmetički salon Nataša, koji se nalazi u tržnom centru na Senjaku. Ja nosim nakit Takta, cipele Atelier Tal Look i... Evo, imam i haljinu, koju je kreirala naša poznata kreatorka Milena Radović. Ja sam Drina Pešić i prijetno.